Mogu da kažem da su sa 24 pacijenta sa obostranom upalom pluća, a tih 24 pacijenta, 10 pacijenta je priključeno na kiseonik. Možda smo se malo i opustili, iskreno rečeno, lepo vreme je bilo, bilo nam je možda dosta svega ono, zatvaranja, pa ona priča, pa biće prekida, biće bolja situacija, tokom leta će virus nestati, pa ćemo malo da se opustiti, pa ćemo malo da ići na letovanje. I onda su kafići, onda malo otvoreni prostor, šetnja. Malo smo se možda opustili i u tom smislu ne nosimo dovoljno maske, ja vidim da naši građani, sugrađani nešto ne primećuju maske, čak i u zatvorenim prostorima, odnosno prodavnicama, kafićima. Možda se nije shvatilo da će opet da dođe do tog porasta, sve smo mislili da sve to proći će, nije to sad tek tako kao što se priča, ali verujte da stvarno onaj ko je nekad bio kod nas na pregledu, onaj ko je neko kad leže ili prima neku našu terapiju ili ima neke članove svoje porodice koji se leči na odeljenju, malo to drugačije shvata, malo to drugačije vidi i oni se više pridržavaju mera zaštite i svih onih mera koje krizni štab i ministarstvo zdravlja i preporučuje do sada.